огріяло сонце. На Косова! A u nastavku Veseli se srpski rode zbog slobode. Veseli se srpski rode. Jedni je vole. Divna pesma. Meni je to patriotska pesma, nešto što je naše, nacionalno. Ništa loše ne vidim. Smiruje jednostavno na neki način, ali ipak ima neku žestinu. Drugi baš i ne. Pa to ne znam, nije uopšte tačno. To je kuknjeva. Antropolog Ivan Đorđević objašnjava kako stihovi mogu da podele društvo. Koliko je ta pesma zapravo jedan običan patriotski kič i koliko je ta pesma nekako, kako ono kažu, da se kič meri banalnoće svojih asocijacija, ti stihovi su zaista onako prilično infantili. Znači ta mašna i taj šareni papir koji smo mi upakovali neku našu patriotsku pesmu s koju se svi veselimo, kako kažu, je onako baš jadan i jeftin. Đorđević smatra da je pitanje srpskog nacionalizma iscrpljeno, te da se time maskiraju brojni problemi. Imamo samo gomilu tih floskula i potpuno ispražnjenu suštinu, a za to vreme kopa kogod me padne na pamet po Srbiji, ljudi rade u pelenama, ne poštuje se prava radnika. Ako nam je Veseli se srpski rode brend, a sve ostalo izgleda da ovako, mi moramo stvarno se zapitamo da li je to put kojim želimo da idemo. Na poziv naše redakcije zbog privatnih obaveza Danica Crnogorčević nije bila u mogućnosti da odgovori. Nina Brkić, Televizija Nova.